Evo im mleko. Jel hoćeš? Alan. Jel bi se kajao da nisi došao? Stvarno bi se izradio. No, Lalvera, reče. Joco. Šta je? Šta ti je pre čoveku? Mora je kuva lenče, ko mator. Šta ko mator? Pa dobro, brate, tako se kaže, nisi mator. E, moj prle, ovakve su zemlju spašavale. A u Prvom svjetskom ratu Srbina je spasio Kačamak. I ovi blesavi Nemci odnose pšenicu, a ostavljaju kukuruz. Zeznuli su se. More nose sad i kukuruz. Sve jedno, zeznuli su se. Oni se na kraju uvek zezne. Bolje da vežeš taj tvoj jezik. Šta da vežem? Bežali su oni od mene ko zečevi. Kad to? Kad? U aprilu, kad sam pucao iz topa. Kako ste pucali, tako nam je bilo. Šta smo mogli, ostavili nas na cedilu? Mogli ste u šumu. U šumu? Zašto? Baš je on za to. Već u septembru se pokriva pelinom. Zašto? Mator. Staro gvožđe, komšija. More, nije i oca još za staro gvožđe. Zna to gospa Lenče, dobro.